Danas je situacija znatno bolja i mogu reći stabilna, nema nikakvih značajnijih problema. Mi smo već od juče radili na ispumpavanju vode, znači nemamo, više nije bilo potreba da, za evakuacijom eventualno ili da se nesreća dalje širi. Prestala je sinoć i kiša padati, znači ako bude danas to će možda biti neki pljusak ili sitno, znači neće doći do povećanja nivoa rijeka, prije svega bit će znatno opadanje i rijeka Bosna opada u nekih sat vremena svako 7 cm.